večeras mi je u planu da se smejem, opustim i pustim svoju gošću da priča. Ja ću samo malo da čačkam da bismo vam u svoj toj opuštenci ipak možda poslali i neku poruku. Vežite se, večeras pričamo o idealu ženske lepote. Jesi li ikad u životu imala trbušnjake? Jesam. One, onako? Da, jesam. Ne, bravo, ja nisam imala nikad, moram ti kažem. Šta ti konkretno kad sebe pogledaš u ogledalo? Čime nisi zadovoljna? Nosem. Majke mi, toko me nervira. Ti si postavila post u kome si upozvala, ovo sam ja, imam 110 kila. Ali ono što mi nervira, to je kad se pogledam i nervira me ovaj moj nos. Nervira me. Meni je kazala, ništa nemoj da se sekiraš, ti si ovako ružnjikava ko ja, igraćeš tek posle 40. To je to. Ne znam gde pre da te gledam. Ja sam se malo večeras, a ti si... Pa tu smo negde. Pa da, ne znam, je li to tako treba ili ja mislim da je to okej? Ja mislim da je to potpuno okej. Ako ne možeš... Ja imam drugi problem, ja ne mogu da ih sakrijem, znaš. Često bih voljela da kada nosim neku garderobu, da je ona komotnija, ali ne znam gdje ću s njima. A verovatno i ti imaš taj problem. Ali to je dobro zato što imaš tu sreću da možeš da smršaš, a da ti ostanu grudi. Da. To je jako lepo. To je lepo, da, ali... Ali dalje naporno, najveći problem je da kupim kupaći kostim, grudnjak, kako valje. Znaš, svi najljepši kupaći kostimi su napravljeni za silikonski grudi, sa onim tračicama, pa to se kao vežeš i to stoji, da. A znaš, za ovo treba podrška, ozbiljna, kao i u životu. Pa dobro, ali stvarno, kad vidiš te silikonske, nešto nije mi, ne znam kakav je osjećaj kad ih nosiš, to nikad nisam pitala ženu sa takvim grudima. Ne znam, nisam nosila. Pitala sam, mora da priznam i silikonske grudi i implantate. Ja sam samo ovo dok nije ugrađeno, nisam kad je ugrađeno. Ne znam, nekako mi, znaš, one stalno tu stoje. Malo, možda mi je to neprilo. Ti skočiš, pomeriš se, gledaj kao ovo nešto im pa radi, a ovo kao i sve te napada ovako, gledaj me, iskopat će ti oči. Hoćemo li večeras, sad gledaj sad ovo. Ja, deki mi je obuko i sad ja bi trebala da sve vreme ulačim stomaka, evo ovako ću ti sedi. Nemoj, gotovo, zato što samo se fokusiraš na moj stomak, znači ti tvoj nema potrebe da obučeš. A ovako to kao je sve okej. Da, ne, ja ovako i onda obučem nešto šire, znaš, pa malo ovako i... Znaš, nekad prebacim ruku, ali ja vrlo brzo to zaboravim. Misliš da... Pa mislim, ne, nego, pošto već godinama radim na televiziji, pa negde čuješ komentar kao, jao, nije umesno, nije kulturiška da se ima stomak. A ne, inače kad se porodiš i sve žene generalno nemaju stomake. Da, nemaju. Mislim... Ne znam, to je valjda tako trend, ne kod nas, nego svuda u svetu. I onda ja nekad volim, znaš, ovako da stanem, pa kao, znaš, malo se iskrivim, malo nameštali su me tako u nekim emisijama. Jednom sam radila jedan projekat s nekim direktorom fotografije koji mi kaže kao, izbaci rame, uvuci stomak, okreni kuku, izvrni ruku. Ja kažem, čoveče, da, pa ja ne znam onda šta treba govorim. Mislim, mene ljudi slušaju, mene ljudi ne gledaju. Prvo, dobrodošla, drago mi je da se družimo večeras, evo prvi put sa nekim sa naše televizije, nisam u stvari htela da vas eksploatišem, ali večeras tebe baš hoću da eksploatišem. Slobodno. Ima milijardu razloga za to. Jedan je taj što si beskreno zanimljiva. Gledala sam gomilu nekih tvojih mimova, gifova i tih Jel što mi lepo kad mi ti to kažeš. Da, interesantno je, vrlo interesantna si izuzetno i kao osoba i kao televizijski radnik i kao ne znam više da li si glumica, da li si... Kako sebe najrađe nazivaš? Pa multipraktik. Mislim, ja jako volim televiziju, a nikad u životu se ne bih odrekla glume. Tako da, ne znam, među kolegama glumcima oni nisu baš dobronamerni prema tome kada voliš da koketiraš s tim voditeljskim poslom i kada se time baviš. A zašto to pa nije? Pa zato što to nije umetnost. A onda kada... Pa čekaj, Ellen DeGeneres je jedna od najpoznatijih voditeljkina. A onda kad malo zagrebeš i uđeš u sve to, onda shvatiš da bi oni svi to jako voleli, nego možda nisu imali prilike, možda nisu probali. Ja mislim da je gomila jedan ogroman broj, da se pravilno izrazim, jedan veliki broj glumaca su zapravo beskreno stidljivi ljudi, znaš? Da. Imam takav utisak. Da, ja, na primjer, kada dobijem neku ulogu gde je napisan tekst, neko drugi je napisao i neko treći je odredio šta ja to treba da radim u toj sceni, to je sve bez problema. A kada je televizija u pitanju gde sam ja, onda mi je to već malo komplikovanije.
Jeste. I onda volim na televiziji sebi da određujem uloge u svemu što radim. A ti ulaziš u lik? Pa pomalo, mislim, i dalje to budem ja, ali dozvolim sebi i nešto, neku ogradu. Dobro, znači ipak odvajaš sebe, Natašu, ženu, majku, kraljicu i to, od Nataše, žene koja se bavi glumom ili televizijom. Znači ipak to postoji... Pa malo, ajde sad, kreni od sebe. Naravno da ti... Da, apsolutno da. Da, da, mora. Mora malo da bi ostao normalan. Misliš da je bilo kod nas normalan? E, pa sad, ako je definicija normalnosti ono sposobni za rad, onda su veliki broj normalnih, ali ako malo krenemo dublje u tu temu, ne. Šta me zanimalo? Zanimalo me to da si pokrenula jednu vrstu lavine svojim postom gde si slikala u... Što, je li to kupaći gađešte? Kupaći kostim. Da, kupaći kostim. I napis... Dvodelni. Dvodelni kupaći. Što je potpuno ludilo da imaš ovu kilažu, ne, da ga pronađeš. Bilo je teško da kupim, kada imaš... Išli si sa namerom da kupiš? Ne, nisam. Kupila sam ga zato što mi je to jednostavnije, zato što kad si na plaži, mnogo duže se suši jednodelni kupaći koji se nosi, valjda, kad ideš u saunu i u spa. Tako je. Ali onda sam ja odlučila da ga ponesem u ovaj spa, da bih napravila tu fotografiju. Šta te je inspirisalo? U stvari, da li te je nešto inspirisalo, isprovociralo, iziritiralo da bi to uradila? Meni se to jako dopalo, odmah da razumeš šta hoću ti kažem, zato što smatram da žene treba da šeruju svoje nesavršenosti, da treba da pristupimo sebi u realitetu, jer mislim da previše našminkanih života ima na Instagramu i na društvenim mrežama. I meni se dopalo što si ti to uradila. Ali koji je bio tvoj motiv? To mene zanima. Sve se nekako skupilo. Dosta me je, mene provociralo ti fejkovi, te srećne porodice, savršene majke, žene koje su toliko posvećene sebi, a onda poznajem drugu stranu priče jer poznajem te ljude. Pa me to provociralo. Provociralo me to moranje, taj imperativ dobrog tela, pakovanja, toga što je sve manje slušamo, a sve više gledamo. Ne o televiziji, nego pričamo o suštini. Pakovanje je jako važno. Zbog čega? Mislim, mi ćemo kupiti... Moraš da ga otpakuješ nekad. Tako je. Odeš, kupiš keks koji je stvarno fantastično zapakovan, ali ima ovih što su baš onako u glupim folijama, ali je odličan unutra. I onda se ispostavi da svi kupuju taj keks. Mislim, kako nekako sve vezujem za hranu, ali... Ja isto, samo da se razumemo. Tako je u životu. Mislim, ljudi su baš zglajznuli. I onda mi je dopalo to na pamet. Nisam znala da će biti tolike reakcije. Ja sam neko ko voli da... Bilo više pozitivnih ili negativnih? E, to je radost moja velika, što apsolutno nije bila ni jedna negativna reakcija. Postoje ti ljudi koji nemaju život. A dobro, koji su hejteri, da. Da, i oni nekako to po defaultu rade, onako. Njima je to normalno, čim nešto vide, da to pljunu. Pa sad posle će da razmisle. A, to je trolovanje već, da, okej. Ima klasifikacija tih ljudi čak. A, ne znam to. Da. Imaju trolovi, imaju hejteri, ima još, ne znam, to moja čerka bolje zna od mene, pravo da ti kaže. Ne znam kako to oni rade na internetu, nego jednostavno mi je čudno kao kad neko gleda neki televizijski program pa ga pljuje, a i posjeduje daljinski upravljač. Da. Mislim, zašto to radiš sebi? Zašto si otišao na internetu? Zašto mene pratiš ako te ja nerviram? Tako je. Slažem se, ja se to često pitam, ali ja znam da ljudi vole ono što ih nervira, što ih čačka, tako da je to tema koju ćemo da razradimo. Da li si ti zadovoljna sobom takvom kakva jesi ili si nezadovoljna sobom takva kakva jesi? Sad te pričam iskreno, ja sam mnogo puta bila nezadovoljna sobom. Znači, evo da ti budem potpuno iskrena, niti sam idealno građena, niti sam idealno lepa, niti sam... Kako bi ti rekla, uopšte nisam, mala sam rastom, što je dobro za televiziju, ali svaki kilogram na meni izgleda kao da si mi tri šnicle nalepila odmah iste sekunde. Da li si zadovoljna ili si nezadovoljna? Pa ne, sad ne znam, ako me pitaš suštinski... Suštinski. Sam zadovoljna. Ali... Da... Volela bih sad, na primjer, da ne moram da pomislim da li mi se ovaj pojas malo zategao i da li da ga spustim i da li ću nogu ovako ili neću. Kad imaš trbušnjake, nekako ne misliš o tome. Jesi li ikad u životu imala trbušnjake? I jesam. One, onako? Da, jesam. Ne, bravo, ja nisam imala nikad, moram ti kažem. Ja imam tu sreću, što je prosto nevjerojatno. I dobijala sam i te komentare na tu fotografiju, kao pa ne vidi se da ti imaš preko 100 kila. Mislim, još što je to strašno, kao i rekla si u javnosti da imaš preko 100 kila. Ima ih mnogo koji imaju preko 100 kila, ali ne bi
ikad priznale. Da, ja imam tu sreću da se ne, vidi se da sam ja jedna velika žena, ali nije to sad baš tako šokantan broj kilograma, kao kad ti izgovoriš da imaš 110 kilo, 107. Imaš 110 kilo, pa, iskreno 8. Ne izgledaš tako. Dobro sam građena, imam tu sreću i onda kad sam bila klinka, jedno pre 12 godina sam ja, 2007. sam snimala film Život i smrt porno bande Mladena Đorđića, koji isto sam tada imala tu stotku, ja furam u životu često. On mi je rekao, jel bi mogla da se ugojiš još jedno 5-6 kila, treba mu to za film, za taj lik. Ja sam pitala, hoćeš do srede? On je crkao od smeha. Koliko to dana se ukupilo? Pa, 3, 5, nije bitno. Kao, hoćeš sad odman, meni to nije frka. I onda sam posle tog filma dobila ponudu za neki drugi projekat. I ja sam tako nešto u glavi, meni to kad je posao, ja se jako naložim. Dobro. I onda sam u fazonu, može sve. I onda sam skinula 45 kila. I stala si na 60 i ko? Na 60. Na tvoju visinu, ti si bila anoreksična. Ne, nisam, imala sam te trbušnjake i bila sam dobro građena. Ja sam sitna žena, sitna nisam, nego sam ovako tapacirana. Ne, ti si visoka, pa za mene si visoka žena, ja sam 160 visoka, to je baš malo pakovanje. Znači, na tvoju... Mislim da to što si ti uradila nije hrabrost, pritom ne mislim da minimiziram, mislim da je to tvoja potreba za prvo komedijom. Apsolutno. Drugo, tvoja potreba da budeš ono što jesi. I to je fenomenalno. Tvoja karakterna, čini mi se, osobina je to da, isto kao ja, ono, in medias res, što bi rekli, u centar stvari, da udaraš tamo gde najviše boli i da nazivaš stvari svojim imenom. Nemam vremena da budem kao ostali. Stvarno nemam vremena. Znam šta mi pričeš. Da, niti imam nekih, sad ja tu više života, pa ću sad stvarno, meni nekad bude i krivo malo, što nisam tako u nekom... Prepodobna. Da, i da mi je teško tako, evo, znaš šta sam došla, s čim sam došla sad? Sa zimskim gumama, jednom i u gepeku, koje treba, znaš, kod vulkanizera, jer nije Duki stigao. Nema veze, znaš, a ne da kažem, jao, pa ja ne znam gde je vulkanizer. Mislim, nekad bih volila da pitam, znaš, ono, da mi neko drugi završi. Ne, ja ću najbolje. Ne. Ali znaš da ćeš morati nekad u životu da tražiš pomoć? Nisi navikla da tražiš pomoć, jer ti je to, je li to za tebe slabost kad tražiš pomoć ili... Pa ni, ne znam. Ja sam imala prezir prema takvim ženama, jer sam smatrala da je to jedna... To je tako se neke te slabe, to je ponižavajuće da se žena tako ponaša. Ali čekaj, sigurno ti se desilo nešto komplikovano i teško, pa si onda zatražila pomoć. Ovo nisi ni razmišljala da li ti treba, nego daj da završim. Evo samo ti kažem, naučila sam, muž ovaj sadašnji poslednji, me naučio da je potpuno u redu da tražim da on nosi kese na pijaci, da ne teglim ja. I da mu kažem, sad se obuci, ideš sa mnom na pijacu, treba da nosiš, treba puno da kupiš. Da. Nisam to nikada radila, ali nikada nisam za to dobila hvala, bravo, sestro, svaka čast. Ni ti verovatno ne dobijaš, jer se to podrazumeva. Ali vidi, sad moje ludilo ide do toga da on stvarno kaže preko telefona zovni me kad budiš u ulici, ja ga pozovem. Ne, on nije sišao, a ja sam već parkirala. Ja se natovarim, jer ja nemam vremena i živaca da čekam. Znam, to je potpuno isto, ali jednom probaj... Znaš iz kog razloga? Mislim da je to važno da bi se tvoj muž osjećao korisno. Jer ako ti možeš sve što kaže moj muž, ako ti možeš sve, šta ću ti ja? A, da. Pa on negde, znaš kako sam ja to rešila u svom braku? Potpuno smo otišli s tema, ali nema veze. Nema veze. Vratit ćemo se vrlo lako. Ja sam to rešila tako što on je imao jednu super priču. Kaže, stalno sam molio Boga da mi da ludu i zabavnu ženu. I on je izgleda, baš me poslušao, možda sam pretera u željama. Eto, on je tu, znaš, skreće me, vraća me na taj pravi put, moja ludila neka, moje izlete, koketiranje sa nekim stvarima koje nisu baš okej. On me vrati u kolosek i onda... Jel te kritikuje ili ti da dobro namjer? Samo pomaže. I onda je to dobro. To je baš lepo. Da, da. I onda, znaš, onda ispunio je tu potrebu da bude koristan. A koliko ste u braku? 10 godina. Vi ste već... Isto koje moj muž i ja zajedno, dobro, znači imate lep stač. Ne, 10 godina smo zajedno, izvini, 6 godina smo u braku. Okej, kako god, meni je to sve brak. Pa i da, ja sam znala odmah da ću se udati za tog čoveka. Jesi. Jesam, čim sam ga videla prvi put.
Ja sam izbjegavala da sebi priznam da je to čovjek za koga ću se udati ponovo, jer sam mislila da se više nikad neću udati. E, pa to je zbog prethodnog iskustva. Aha, lošeg, da. Da. Ajde da se vratimo na ono zbog čega smo počeli ovaj razgovor, a vratit ću se na brak jer mi je to bitno. Mislim da si beskreno interesantna osoba kada je to i slično si meni, pa možemo da razmenimo iskustva. Šta ti konkretno, kad sebe pogledaš u ogledalo, čime nisi zadovoljna? Nosem. Majke mi, toliko me nervira. Ej, ceo život. Znaš, čak nekad mislim kao, ne mogu zbog ova... Što ti fali to nos? Pa ne, ova mala kvržica. Ova grbica ovde što ja imam, tu grbicu. Dobro, da vidim. Veruj me. Evo, gledaj profil. To je profil. I sad da je to mrvo ovako podignuto, ja bi mogla da igram i nešto, znaš, i nešto drugo. A kad je s kvržicom, imam taj... karakternu tu i to me dovodi me do ludila. Čekaj, ti si postavila post u kome si upozvala, ovo sam ja, imam 110 kila. Ali ono što nervira, to je kad se pogledam i nervira me ovaj moj nos. Nervira me. I onda sam, je stvarno još pre 15 godina, otišla kod ovog drugara, on je čovjek vrhunski plastični hirurg. I ja kažem, molim te da mi operišeš nos. On kaže, ja te ovde isečem, dignem ti, gledaj ovo. Ja kažem, nemoj ništa da mi isečeš. Neću da operišem. A šta si zamišljala? Pa ne, kao nešto uzme, ubaci tu, da li ima da se ubaci. Ne, sad može hijaluron pa da ti ispravi to. E, ja bi tako, ja bi tvoj nos. Razumeš, to mi je lepo, iako to nije nos za moje lice, ali ja volim taj, da žena ima nos, ali da je to lepo ravno i da, razumeš. To je meni tvoj nos potpuno okej. Ne, ja ne volim, ne podnosim taj nos. Mislim, ovako, kad me pitaš šta ne volim na sebi, ja idem s njim, živim, nisam ga promenila. Da li misliš da si pre, kako bi ti rekla, da imaš preveliki broj kilograma za svoju građu? Jesi time zadovoljna? Pa ne, nisam zadovoljna. Ranije nisam imala, sad već kako sam starija, znaš, vidim, ne mogu se popnem na sedmi sprat. Mislim, ja sam uvijek bila od onih ljudi kao gojazni ljudi puni energije. Ja stalno nešto džipam, ja stalno nešto trčim. Živahna si. Da, živahna čigrica. Ali sad već vidim, znaš, frka mi, doću dobiti pritisak. Znaš, hoću imati kolesterol, otkud znam, nešto se ima kad si gojazan, kažu da je to strašno. Okej, a ko nam je konkretno nametnuo to da je 110 kila na ženu od 170 i koliko si visoka? Ko je to odredio, tu skalu, da je to previše kilo? Pa on, Kate Moss, ona, valjda ona, otkud znam. Pa ne znam ko, imam tu rečenicu u tom filmu koju sam ti pomenula, da nam tu modu nameće gej lobi. Ne znam, mislim, to otkaže taj moj lik Sofije, koja je isto ogromna žena. Ne znam ko je to nametno. Ne kažem da treba da se ima 52, 48 na moju visinu da se bude. Ali znaš, moramo, ovo je stvarno sad već previše. Nosim bre teret na lednjak, kostur, taj skelet. Meni ovo isto, jako me preteže. E, pa znam i sad ja imam i tu i ovde i znaš, sa svih strana. To je teško da nosiš. I šta ćeš da radiš sad ti po tom pitanju, to me zanima. Ja sam smislila da sad kao promenim ovaj... Svoj život. Pa da, da promenim... Možeš da ga promeniš istinski? Ne, neću ja ništa da menjam moj život. I neću ja da se odreknem od sad pa za vijek i vijekova praseta i pihtija. Zato što ja pojedem, u šta izliješ pleh, činija, nije bitno, ja pojedem sve. Voliš pihtije? Volim sve. Samo ne volim jagnjeću čorbu i slatki kupus. Samo to ne voliš? Ta dva, te dva obroka. Ja volim jagnjeću čorbu, slatki kupus, složila bih se. Ja recimo ne volim boraniju. Ja volim. Ne volim boraniju zato što ima one, znaš, one končiće, to me nervira. Pa možeš kupiš mladu. Pa kad kupim mlade, sve, mladu s ludos, razumeš. Otkud znam ja da kao uvale ti oni tamo na pijaci često ti, znaš. Koliko sam ja shvatila, ti si sada u procesu da snimaš svoju transformaciju. Da, hoću to da radim zato što je to dosta zabavno. Ljudi jako vole da gledaju kad se neko muči na televiziji. Znam. Tako da ću ja, imaš to iskustvo. Znam. E da, to hoću isto da te pitam, da mi kažeš kako je to ludilo da ti jedeš pirinač toliki broj dana. Misliš na Survivor? Da. A imaš još neke dodatne zadatke i pritiske? Sad ću ti reći, to je izazov, mislim, ja sam vojnik ozbiljan u životu, celog života sam vojnik. I ja kad se za nešto zaintačim, ja se zainatim mnogo ozbiljno. Ja sam, kada sam spremala za Survivor, spremala sam se pre svega mentalno. Tako što sam noću, dok svi moji ukućeni spavaju, razmišljala ovako. Neću biti gladna, neću biti gladna, neću plakati, neću se mrestiti tamo. Znaš, ništa mi neće smetati.
I kad ti to sebi ponavljaš kao mantru, dođeš tamo potpuno spreman. Daleko od toga da ja nisam bila gladna. Naravno sam bila gladna kao i svi drugi, ali ovde nisam bila gladna. Ne znam kako to da ti objasnim. U jednom trenutku već mi se smučilo to što jedem i ja sam pola od te porcijice ovolitski pirinča davala muškarcima, jer su muškarci uvek gladni i lakše gube kilažu. To je nepravda neviđena. Da muškarac, recimo, za isti vremenski period ja sam izgubila, na primjer, 12-13 kilograma, 14 za 32 dana na ostrvu, a oni su gubili po 30. Aja. Grozno. Dobro, da, ali mislim, sigurno je to već šok za njih, mislim, to je gore. Pa da. Mislim, lepo je kad ti hoćeš da smršaš je bolje, ali zamisli, mislim, ne daj Bože, nastupi neka svetska glad. Pa 50. 50 kila da smršaš? Da, između 40 i 50. Da imaš 60 kilograma? 2-3. To je malo za tebe. Nije, kako, znaš da ono kažu? 10 manje od visine. Ali da li si čula za ono da žene s godinama treba da imaju što kraću i svetliju kosu i po 1 kilogram više svaki godin? Kad pređeš, koliko imaš godina? Pa nemam još 4 banke. Preko 35, znaš kako meni Mira Banjac rekla? Sine, kad pređeš 35 do 40, biraš ili lice ili guzica. Meni je kazala, ništa nemoj da se sekiraš, ti si ovako ružnjikava ko ja, igraćeš tek posle 40. Tako da, tu negde, mnogo veliki car. Sve u svemu, ono što si ti pokrenula kao neki svoj, svoju transformaciju, šta od toga očekuješ? Koliko će to da bude naporno, koliko će da bude teško? Pakao. To će biti pakao, ali pazi. Šta je tu najveći pakao? Fizička aktivnost ili nejelo? Nejelo. I dobro, ne volim ja ni sport. Plašim se ja i sporta i sve me nervira. Znaš kad uđeš u te prostore gde se vežba? Znam, ja vežba. Taj neki miris. E pa ja u mojoj, mislim, u Magni nema tog mirisa, ali brate... Ima to svuda, ili se čuje onaj parket, idu patike, ono škripe. Nini ovo je... Meni je sve to strašno. Jeste, dobro. I to ne volim uopšte. Sve će to da bude teško, ali... I kad si u slačionici ili se skidaš gola i šetaš ove slačionicom ili se nešto kriješ, pokrivaš i to. Pa, znaš kako, mi glumci... Ja isto nemam stid, ja idem ko majke rođena i ti isto. Idem, pa ne znam, da, idem. Nije mi to problem, valjda zato što sam naučila, znaš ti kad se presla tu kostim, ima tu nekih ljudi, non stop cirkulišu i onda ja mislim... Ne, uvek zabavno kada vidim žene, naročito koje su lepe, znaš, stoj sve to, fit ovo, ono i onda nešto, pa se ovako, pa obuče jedan grudnjak preko drugog, pa onda ovaj vadi, mislim, skini se žena što te gleda. Ali meni je zabavno kad vidim njihovu neprijatnost, ako ja tako prođem. Kad se ti, da. Da, da, kao nešto... Kao, nemoj da te ne gledam slučajno. Da, da. Ja nemam taj stid, ni ti nemaš taj stid. Zato si se tako i slikala. Pa da, i da malo isprovociram, i da malo vidim reakcije, i da pokrenem. To mi je genijalno što se desilo. Stvarno mi se javila masa ljudi koja je rekla, jaoj... Konačno da neko kaže. Da, ali hoću ja, evo krećem s tobom, ja ću, hoću da pratim, hoću kako ti... Zašto, sad je pritisak na meni, zašto još nisam krenula? Rekao, čekajte polako, ljudi, mora to malo... Dobro. Ali pošto će to da bude jedan televizijski šou, to ne može baš da se napravi preko noći. Ne, ne može. Ne može, ne može, mora to... Hoćete raditi kao što mi radimo, moj savršen brak, to sve, kamere, ludilo, prate šta jedeš. Pa da, da. Dobro, nagrabusila si, samo da znaš. Ovaj, kako god živeli. Ali, ili piješ sokove gazirane? Sve. Pijem. I, znaš šta je interesantno za neko ko je glumac i kao ima moje godine i živi u Beogradu? Ja ako sam odlučila to veče da pijem, da je povod ili moja želja, nije bitno, ja popijem bocu, mogu, volim i pijem žestinu. Ono, baš. Volim najviše šljivu rakiju, to mi je najbolje, i volim burbone. Pa to je za naše prostore, da. Da, i to je nešto što ja volim. Jako loše poznajem ta vina, niti me to interesuje, niti se razumem. Mutim ono, da, buke i da li ima vanile ili šta je, to ništa ne znam. Da, da li ima cimeta, da li ima cvetnu aromu. Da, to stvarno ne razumem. Mislim, može stvarno neko da mi sipa onaj, kad smo bili klinci, i rizlingu u čašu i ne znam, san nekog zla čega, ništa mi nije. Ali zato šljivu mogu da kuvaš? Da, svakodnevno. Volim. Adavno, zato ti je teško. Voliš da kuvaš, gurman si. Ja sam isto veliki gurman. Meni je neviđeni problem da ne jede. Neviđeni mi je problem. Da li, na primjer, ti... Ja sam došla u tu fazu još pre 10 godina, da ako mi se nešto jede, ja ne mogu da pojedem nešto drugo pa da mi prođe glad.
ja budem gladna za ukusom. Dok ne pojedem to nešto. Da, da. Da, znam što priči. Ako namislim to, mora da bude to. Ali ti se desilo nekada da gledaš film, naročito na američki neki naš, pa oni odu u onaj diner, pa kupe burgere i onako, znaš kad ga zagrize, ono se curi sa strane i ja sam u fazonu. Idem sad direktno u McDonald's. Je li si radila to nekada? Da. Tako kad vidim, onda ne odem, nego ja ustanem pa krenem da ronču. Napraviš? Da. Imam, na primjer, imam te frke, to sam skoro isto negde pričala. Ne znam ništa šta je otvoreno novo od nekih prodavnica, cipela, garderobe, tržnih centara, šta. Ali restorane, mesara, gde je najbolje u gradu, ko valja, šta. Što ovaj moj kolega s klase, on ima jedan genijalan fast food gde prodaje svinjetinu. Posliješ mi kažeš kako se zove. Oću, da. I on kaže, ja sam diler svinjetine. Znači, ne radim ti dostavu i moraš da dođeš kod mene i da kupim. Ja ovo radim sve ilegalno. Ja sam diler svinjetine. I on pravi najbolje sandviče u gradu. I ja sam njemu, pričam s njim i ja kažem, meni je bilo frka, ja ostala bez slanine. I stvarno malo mi bude frkic. Znaš kao, čekaj, gde ću to da nabavim, da bude dobra, da... Jednostavno mi je to i hobi, i ljubav, i interes. I najviše volim da dolaze ljudi kod mene i ja da im spremam i da gledam kako oni to... Koliko tvoj muž ima kilograma i koliko je visok? Pa on je, na primjer, visok 1,90 m, 2,3 m. O, dobro, ljudina, ono, ozbiljna, velika. Veliki, da, da, veliki. Ali i on sad kao, ja, smeta mi stomak, mogu bi ja da krenem s tobom. Pa ćete krenuti zajedno. Ne, nego ga uhvatila frka, ova će da postane dobra riba. I onda sam ja. 100%, samo neće to da prizna. Sigurno je to. Da, pa da, muškarci imaju te... Ajde sad, toliko smo se nasprdale na ovu temu, ali sad me stvarno zanima. Da li, gledala sam mnoge te emisije sa transformacijama. Na raznim kanalima imaju raznoraznim. Vjerojatno si ti gledala kad si videla šta te čeka. Tako je. Ono što mi je zajednička, kako bi rekla, linija, zajednička nit za sve te ljude koji je da oni uvek imaju neku traumu zbog koje se prejedaju. Ja tebe ne vidim, odmah da se razumemo kao, oni to zovu obezd. To čak nije ni gojazna, to je neka mnogo gora reč, ja ne znam da li mi imamo prevod pravi za tu reč. Ja tebe ne vidim tako, moram da ti priznam, ne mislim da si debela, ne mislim da si... besprizorna, ali ima, znaš ono kad imaju 300-400 kilograma, to je već, znaš, sa onim velikim edemima na nogama, primetila sam da oni imaju neku neviđenu agresiju u sebi. Da li misliš da je prejedanje vid, kako bi rekla, potiskivanja, da, potiskivanja nekog stresa, neke traume, nekog... 100% nečeg ima. 100%. Zato sam ja i htjela da imam psihologa u emisiji, koji će sa mnom raditi. Bez toga nemoj ni da počinješ. Da, da, u svakoj epizodi. 100% da ima. Ja ovako kad ronđem po mom detinjstvu i po svemu tome, ne vidim ja neki tu veliki problem. I postoje ljudi koji apsolutno nemaju problem s hranom, pa su imali tragičnije sudbine od mojih i prošli su mnogo... Ne volim ta opravdanja, ovo radim zbog ovoga. Slažem se. Ali sigurno ima neka emotivna rupa koju ja zatrpavam. Ja imam čudnu porodičnu priču. Vaspitavana sam kao princeza, imam mlađeg brata. Mi smo potpuno jednaki, a onda je život doneo to da uopšte nismo, da je on malo jednaki. Da. I da su ipak ti roditelji Balkanci i da je ipak on dobio sve, a ja moram sve sama i da se izborim sama. Ima mnogo takvih priča na ovim prostorima, nisi usamljena, znaš. I onda ja mislim da, evo vidiš sad malo, pitala si me o čemu ne bih da pričam, ja sam ti rekao hoću da pričam o svemu, a ovo mi je malo teško i nikad nisam kim... Ne moraš da vidiš ako ti to... Da, ovo stvarno nikad nisam pričala. Verovatno je to, znaš. Jer to ne možeš... I kad pričaš s ljudima i kad ti kažu da nekog emotivno sahraniš, mnogo je zeznuto kad je taj neko tvoj roditelj. Aha. Mnogo je teško. Znaš da ćeš morati to da čistiš. Ma kako da ne, radim i ja... To su stvari, vidi, svi imamo nešto što nas kao neki trnčić, znaš, stoji tu negde i moramo da ga u jednom trenutku ili će da se zagnoji i da eksplodira ili ćeš polako da ga vadiš. Dobro ja stojim s tim, ali kad me pitaš šta je povezano, koje je to moje bekstvo, možda je to ta
ta nit. Jer ovo drugo, sve je sasvim okej. Nisam imala, imam ja prijateljice koje su gojazne, pa koje, mislim, kako to sad zvuči glupo i prepotentno, ali ja sam imala dobre frajere. Znaš, nije... Jasno, zato što imaš energiju. Imala sam dobar posao, imala sam dobar društveni, socijalni život. Imala sam sve što treba da imaš. Znači, tvoja kilaža ti nikad nije smetala ni za šta. Ne, stvarno nije. Stvarno nije. Da li je uopšte spoljašnji izgled danas, sama si rekla da je pakovanje sve i da smo došli do toga da je u pakovanju jedino ono što je važno, da li stvarno je tvoj spoljašnji izgled refleksija onoga što se dešava unutra? Ti si za mene lepa žena. Hvala. Bez obzira na to što ti smatraš da imaš stomak i da ti si meni i dalje lepa žena. Znači imala si, kažeš, dobre frajere. Znači da to što dolazi iz tebe privlači tebi slične. Je li tako? Ti si privukla one koji te vide takvu kakva si ti iznutra, a pri tom kažeš i bila si mršava. Znači imala si raznorazne cikluse. Imala sam faze, da. Da li je stvarno odraz nas samih ono što dolazi, znači to kako spolja izgledamo, da li je to jednako onome što dolazi iznutra? Ne. Ima povezanosti, ali nije. Mislim da ono što dolazi iznutra je samo live. Znači to kad ja, tvoje oči i način na koji ti mene gledaš, čak može to da ide i preko televizije, preko fotografija. To neko vidi, neko ne vidi. Da, ali to iznutra što dolazi. Sad ne znam da li je okej da se pomene pokojna Isidora Bjelica. Da. Znaš, ona je zabavna žena u koju smo voleli da gledamo. Da. A ako bismo pogledali taj profil, bilo i super je što... Ajde, neću sad... Ima i iz sveta muzike ljudi koji su se upropastili kada su izbrisali svoj profil. Lični identitet. Da, i sad njih iznutra možda dolazi ono što oni zapravo jesu, jer su htjeli da budu lep, imaju potrebu da budu Barbie girl. Da. Njihova ideja je o tome da budu barbike super, a one u stvari nisu, i bolje da su ostale da ne budu barbike, bilo bi bolje, jer one to nisu, nije im dato od neko je odredio. Ne možemo svi da budemo iz Novog Sada. Da, ne, vidi, da ti objasnim jednu stvar. Ja mislim da žene generalno kada sebe gledaju u ogledalo, uvek prvo što primećujemo na sebi je naša mana. Tako je, da. Znači ono što bi prvo svaka od nas trebala da nauči, odnosno ono čemu bismo, ili imaš ćerku ili sina? Dve ćerke. Imaš dve ćerke. E ono što treba svoje ćerke prvo da naučiš jeste da kada se pogledaju u ogledalo, da primete u ogledalu prvo ono što im se sviđa na njima. Znači, koliko ti ćerke imaju godina? 5 i 2, male su. Da, male su. Znači, tek će doći pubertet i doći će, o, vidi ovo, vidi kakav mi je nos, ja vidi ovu bubuljicu, to te čeka, da znaš, i udaraćeš glavom o zid, ne pridaj tome mnogo pažnje, jer čim pridaš mnogo pažnje, one upadaju još veću dramu. Ali u svakom slučaju, mislim da je naš posao žena koje imamo ćerke i generalno medija, da učimo žene da kada se pogledaju u ogledalo, primete prvo ono što im se sviđa. Da, da, pa to mi je ideja. Ja sam ovo. Juče sam okačila jednu fotografiju potpuno na Instagram, ne našminkana i našminkana, pre i posle. Jasno, to je u redu. Ja kačim svoje tutoriale gde se od nule šminkam do kraja. Znači, ja sam to, ja isto govorim, isto vam mislim, istu energiju pružam i dajem i ovako kad nisam lepa i ovako kad sam lepa. A zašto misliš da si lepa samo kad si našminkana? Pa ne, nego... Ja tvrdim da tebe tvoj muž voli više kada si ne našminkana, jer kad te poljubi nema sjaja, nema šminke. Moj muž mrzi kad sam ja našminkana. Da, pa dobro, mislim, valjda je to normalno. Ne znam sad ovi muževi što ožene da vole da im budu ove po kući našminkane, koliko traju ti brakovi. A to ne znam, ne bih u to ulazila, ali mislim da je danas već došlo vreme da raznorazne žene daju sertifikat toga kako su izgledale pre nego što su se udale, znaš. Ne znam da li znaš da je jedan, mislim, Kinez ili Japanac, nisam sigurno, tužio svoju ženu koja mu rodila ružno dete zato što se ona potpuno izoperisala, otišla u Južnu Koreju i potpuno se je promenila svoj lični opis i onda je rodila, mislim, kako bi rekla, dete koje ne liči ni na njega ni na nju, i onda je on shvatio da je i tužio i dobio je tužbu. Da li misliš da dolazi to vreme kada će mnoge žene morati da daju sliku pre i sada?
I bez Instagram filtera i toga. E, meni super mi je stvar, jako lepo reaguju na moje čerke. Dobro. Ljudi, i danas mi je to, imala sam telefonski poziv jedne novinarke koja je rekla, ja, onaj urednik je rekao da sačuvaš fotke, nikom da ne daš novogodišnje, mnogo su ti lepa deca. I ja kao, znaš kako mi bude lepo. Znači, to, jer to ti kažem, ja stalno vidim taj nos, upravo to što si ti rekla. Ali si slikala svoje stomače i svoje guzove i kao fazosi. Ali to mogu da vežbam, tu ne mora niko da me seče. Nikad ne bih pristala stvarno da odem. Imala sam i tu ideju. Kao odeš na plastičnu operaciju. Da, ono nešto ti seku, izvade ti i onda posle ne jedeš 6 mjeseci. Pa ovako ne jedem 6 mjeseci. I vežbam i još sam i zdravija. Da, dobijem isto to. Ne mogu te, jako se plašim belih mantila. Stvarno? Ako nisu mesari i pekari. Pa ti si potpuno nenormalna. Pa majke mi. Stvarno, jedva imamo. Pa RH negativna sam i kad sam bila trudna, to moraš svaki mjesec da... Da, vodiš, znam. Znači, to mrziš. Ja otvorim vrat i kažem, izvinite. Oni kažu, samo lezite. Nema potrebe. Mi vidimo na šta vi ličite. Beli ste kao zid i imate kraške znoja. Lezite i... Znači, nikako da se trener ne oblači u belo. Nikako, kakvi. Ja ću da pobegnem. Možda ću i ovako da pobegnem. Ne znam. Šta te od svih tih lažnih života, lažnih ljudi, lažnih emocija, lažnih tanjira. Šta ti najviše smeta? Lažne ljubavi. Je li tako? Da, da, ovo sve mi je okej. Može. Mislim, ja stvarno uzmem stvari iz butika i slikam se. U moju jak. Mislim, svi fejkuje. Pa svi fejkuje. Mislim, sve je okej. Ali lažne ljubavi, što mi to ide na živce, prema bilo čemu, znam ove što mrze taj posao, ali on im obezbeđuje da plate račune. Iako imaju varijantu da im neki drugi posao obezbedi, isto to. Dobro. Ali ovde su ipak u nekoj ekipici, pa je važno da budu u toj pričici. Aha, pa je social. Aha, dobro, da. I onda su oni tu i prezadovoljni su i tako im je cool i gotivno da to rade. I baš će wow. A onda pljuju sve te. Ja ne znam kako možeš svaki dan da ideš s nekim da radiš koga pljuješ. Ne znam. I pritom da to sve kačeš. Da, imaš i života. Ima žena koja žive sa muškarcima koje ne podnose ili muškaraca koji žive sa ženama koje ne podnose. Ali to i dalje sve tako i mi tako se uživamo. Mi sad putujemo zajedno i sve smo kao zajedno. Ali smo zajedno samo na snimcima i na fotografijama. Da, i onda te torbe neke isto, on im kupujete i onda ona mora kupi 8 torbi i 6000 čizama tih valjda da bi ispraznila tu agresiju koju osjeća prema njemu. A, znači agresija može da se prazni kupovinom torbe ili prežderavanjem? Pa, u suštini je isto. Da, sve para, ili, mislim, uđu ljudi u raz, da, da, uđu ljudi svuda. I to je u redu. U kojoj fazi ste se ti i tvoj muž upoznali? Kako si ti izgledala kada ste se vi smuvali i kad si ti shvatila? Pa možda sam imala 10-15 kila manje nego sam. Nisam bila nikakva zgodnička uopšte u tom trenutku. Dobro, ne. Ajde, da kažem da sam imala možda to, 10-15 manje. Nisam imala voljki stomak, ali bilo sam buckić. I to je bilo prezabavno. Upoznali smo se na nekoj vikendici kod drugare. Mene je moja drugarica molila da odem tamo. Ajde, molim, jer je njen dečko tamo i jako je važno da mi odemo u te Čortanovce. Jao, što mi se nije išlo u Čortanovce. Taj dan nikako. I onda sam došla, snimila njega, on je počeo nešto da priča i ja sam shvatila da to čovjek... Čim se on bavio? Čovjek mogu živo. On radi na železnici. Radi u železnici Srbije, nije mašinovođa. Nema veze. Bavi se vozovima i potpuno je jedan cool tip koji uopšte nema to problem šta ja radim, čime se ja bavim. Apsolutno ga ništa ne zanima, jer imam, ja moje drugarice, sve bi volela da imaju muža kao što je moj. A onda kad im kažeš da mi kad smo se upoznali, on je radio na železnici i vozio golfa, nije Cayenne, nije kontraverzni biznismen, nije to neki... onda kao ja, znaš, a onda posle kad uđeš u neku priču i sve to kao, jo, koji je on car, jao, koji je on car. Jesi li ti od onih žena koje smatraju da je brak i veze mnogo kvalitetnija kada se nešto zajedno gradi od početka? Pa mislim i ne mora, ne bih ja imala ništa protiv da je njegov otac isto predstavljeno nas. Da, mislim ne... Ali ima to neku draž. Da, ima. Ima draž kada nešto sa nekim gradiš i praviš i kada napreduješ s nekim. Meni je to izuzetno
kao neki projekat malo. Ne mislim ja da su ljudi nešto krivi ako imaju novac i zaradili su ga i vole da rade. Sve super. I čak mi je drago da imam takve ljude u mom okruženju, jer što su moji prijatelji uspešniji i bogatiji, meni je lakše da živim. Da se ne lažemo. Mislim, nisam uopšte ljubomorna, zavisna. Nemam tu emociju u sebi. Ali me nervira baš te lažne ljubavi. Znaš kao, prošlo je ono vreme 90-ih kad su postojale sponzoruši i sponzori samo zato što se ta reč promenila u nešto drugo. U nešto drugo, da. Neku drugu reč, ne znam kako se to zove. Ne znam. Dobro, to su sad već ozbiljni poslovi. Sad, samo za razliku od 90-ih godina, sad postoji muškarci koji ulaze u te uloge sponzoruša. Tako je. Ne znam kako se to zove sad muška sponzoruša, ali eto, to je to. Ima i takvih muškaraca. Ima. Da, čak neki šta misliš, evo, Voju sam pitala, da su sve svoje sam goste to pitala, pitaću i tebe. Šta misliš da je potrebno za idealan brak? Kad kažem idealan, naravno da mislim da idealan brak ne postoji, ali svaki naš brak u kome smo dugo godine i srećni smo u njemu je na neki način idealan, ne bismo bili u njemu, tako, se slažeš. Tako je. Moj stav konkretno je da mislim da je za jedan kvalitetan brak beskrajno tolerancija i poštovanje, to mi je kakva je tolerancija i poštovanje, nema me zezati, ne, potrebno da se nekoga voliš, ali mislim da je potrebno pre svega bliskost i pre svega da voliš tu osobu onako kakva jeste. Koji je tvoj stav? Zanima me kako je tvoje iskustvo i šta si ti kroz sve ove godine shvatila da je odličan brak, zašto je tvoj brak idealan? Zato što mi je lepo i moj brak će trajati sve do toga dok mi je lepo. I to je recept. Čim počneš da ostaješ u nečemu, a imaš probleme, to više nije. Da li misliš da problemi u baraku mogu se rešavaju? Mogu, da, ne, mislim sad. Misliš da se loš brak rešava novim detetom? Ne, dobro, znaš i takve slučave, ja ih znam mnogo. Da, kako da ne. I to su razlike između dece, bude po 15 godina. I probaću zbog dece. Nemam gde. Nemam gde, promenit će se, on će se promeniti ili ona će se promeniti. Pa šta, ovo mi je samo malo... Ne mislim da ne postoje srećni i zadovoljni brakovi gde muškarac ili žena su slučajno imali neku afericu jednom, dva... Uopšte ne mislim. Sve može da se oprosti. Ne mislim da je to nešto strašno. Ali ja sam paralelno sa ovim 6 godina... Da, imam paralelan život, to mislim da nije... To mislim potpuno suludo. I samo je važno da si tu, da ti bude problem, da rešite zajedno. A ne ti imaš problem sa njim, ali tu se i dalje ostaje zbog. Pa mislim, to potpuno suludo. To ne može da bude dobar brak. Dobar brak je kad su svi tu zadovoljni i usput se rešavaju. Imaju ideju da je sve okej, ali nastupio je problem, nemamo love. Nastupio je problem, treba nam kredit, banka, treba nam, nismo išli na more, ovaj slomio nogu, ne daj Bože, neko je bolestan. Znači, real life problemi. To ćemo sve da rešimo. A problemi... To me nervira, on me baš sad nešto poče da me nervira, ali ovaj kolega s posla je baš zabavan, e, onda je to već greška. Onda je to već čao. Da, da, to ne postoji. Idealan brak je i kad se svađaš. Jel bi mogla da oprostiš mužu prevaru? 100%, samo je važno da dođe da mi kaže da ne saznamo do drugog. O toj vrsti poverenja na kojoj, i meni je isto ta reč kao poverenje. Da, mislim da su najzloupotrebljavanije rečenice i reči u vezi sa brakom, poverenje i tolerancija. Da. Kompromis. Ma kakva tolerancija, kakav kompromis ima da bude sve po mom? Pa onda on mene ubedi da je to po mom, u stvari po njegovom. Da, a ne, ja puštam da bude po njegovom, ali ga ja ubedim da bude po mom. E, pa ili ta varijanta, da. Da, a moram malo da se, jel igraš, jel se igraš u braku? Ne mislim one igrice tipa sad ja njega nešto foliram i tako dalje, nego mislim, jel se igraš malo, jel ga zavodiš i dalje? Posle 10 godina. Da, mislim, dešava se i da kažem, skloni me se čoveče, nemam sad vremena, mani me se. Mi smo imali jednu epizodu o tome, kada mene moj muž napada, a ja sam u fazonu, brate, imam da ispeglam veš i da napravim ručak, jesi li normalan? I naravno, novinari su se odmah zalepili za tu epizodu. Baš neobično. Baš čudno, da. A to je real life svake žene, je li tako? Jeste. Gde oni apsolutno ne umeju da izaberu trenutak. Ne umeju, da.
ne umeju da izaberu trenutak i ako je to sad palo na pamet, to sad odmah. A ja stvarno, em žurim, em imam ovo da završim, em ne pada mi na pamet, uopšte mi nije da to... Da, a njima pada na pamet što da kaže, a, hoćemo li? Šta hoćemo li? Da, e, ali znaš šta isto ima sad moment? Onda, ovaj, dobro, ti ideš u tom terminu, ali meni može, reći ću to, nema veze. Reci šta ima veze. Nek se zakače novinar, zašto god hoće. Upoznao sam te kao kurve, gde je ta žena nestala? Znaš, ja sam nekad, imam i ja da se isprepodobim na neku njegovu rečenicu, i u meni si rekao, ja majka dva deteta. Onda on bude šokiran, kao šta ti je, gde je nestala ona? Ja mislim da te žene ne sme da nestane. Pa ne, ali desi mi se, goco, ne mogu da stignem da budem ta žena u danu. A znam šta mi pričaš, znam šta mi pričaš. Ni oni nisu stalno ono pastuvi, razumeš? Jedino što bi volio da budu pastuvi onda kada njima do toga dođe. A što ti nisi ni spremna, niti te pipnuo na pravo. Što je najgore, ti bi možda imala vremena da on ima drugačiji pristup. Da, da. Pa, ne, ne. Ne. Ne, ne, stvarno kad ne... Kad nećeš, onda nećeš. Da, kad neću, ne mogu, nije mi do toga, a kad hoću... A znači on ne može da te preobrati u to, pa dobro, možda mi ipak jeste do toga. Ja sam u ovoj drugoj... Ali meni je stalno do toga, nego stvarno baš kad nemam vremena. To ti kažem. Ne može da me preobrati jer frka je, moram što se završi, moram negde da odem, ne mogu sad da kažem izvinite. Ne vidim da mi razmažeš šminku, čovječe, kasnim, treba zaradim, ne znam, honorar za to, ti bi sad baš. Ali ja mislim da muškarci biraju baš te trenutke zato što žele da vide koliko ti je stalo. Naročito kad su malo nesigurni, kada prođe neko vreme. Da, e pa ne znam to. Ajde primeti baš, kad si to u fulu na ono, znaš, spremna, da je on u fazonu vidjeti nju. Ajde, znaš, to je podsvest možda negde. Pa možda, da. Da vidim sad da li će zbog mene sve to da sruši i da, da, moguće. Da, imaju oni te fore. Jel misliš da je muška nesigurnost, meni je muška nesigurnost u sebe najdemotiviš, to me najviše demotiviše. Da, to je potpuno aseksualno. Da li je to slučaj, ja mislim da je to potpuno isto i sa ženama. Ne, oni vole. Oni vole, misliš, žene koje nisu sigurne u sebi. Ma kako, pa znaš da stalno pomažu tim nekim... Mučenicama. Da, mučenicama, izvode ih na pravi put. Ja mislim da to žene nisu uopšte koje su nesigurne u sebi. Mislim da su to žene koje manipulišu. Pričamo o ženama koje su suštinski nesigurne u sebi. Pa, gde si bio... Zašto mi se nisi javio, ko te zvao? Ali ima različitih ljudi. Ja vidi kakva sam odvratna. Ja imam, poznajem i takve što vole, brete, što gde si bio, šta ću, a je stalno neka preispitivanja, ne zna gde je, ne zna šta je. I oni njima, valjda misle da su njihovi, ono, da ih spašavaju, da su oni neki prinče, ne znam, mislim, poznajem takve koji obožavaju tu svoju nesigurnu ženu, da. Mogli bismo da probamo to. Na moj muž bi se obesio. I plaše se ovih što baš znaju šta hoće. Da, mene se inače muškarci plaše. A naročito ovi muškarci koji spadaju u grupu razmaženih dečaka. Ja mislim da ti isti taj poriv stvaraš kod tih razmaženih dečaka. A ne znam da li tu umeš da prepoznaš. Jesi imala nekad vezu sa razmaženim dečakom? U životu. Jao, što je to bilo smešno. Mislim, on je toliko dobar frajer bio i toliko je bio ovako sve kad ga prepričaš, on je genijalan. Beskrajno dosadan i toliko, znaš ono, ja pomislila, pritom on stariji od mene 5 godina. Da li nešto nije u redu s majkom ili zašto on mene sve pita da je to potpuni idiotizam. E se vezu za tebe, malte ne ti se držao ovako za suknju, ali da? Da, da. Meni je to jako kratko trajalo. Da, ne, ja sam morala da pobegnem, rekla sam stvarno, baš u bukvalnom smislu pobegnem, rekla sam da idem na put, da moram da radim i da više nisam u Beogradu i da ne mogu više da se... Da, njima ne možeš da kažeš raskinuli smo. Ne može. A zašto? Ali ja te volim, ali ja ću se ubiti zbog tebe. Strašno. A? Da, strašno, dosadno. Ja nisam od onih riba koje se lože na muškarca koji je ignoriše. Ja isto to ne volim. Ja volim da me obožava. Ja meni mora da ljubi stope kojima hoda. Da, volim, stvarno volim. Nisam da padam na taj ignor, znam i takve. Ali ne mogu ni ovo, stvarno, da ja budem mama. Da, nisam ti mama, stvarno. Pa dobro, mama, da, mamu ne možeš da, mislim, malo je bolesno da imaš bilo šta više osim dojenja sa mamom. Tako je. To je malo nenormalno. Da, ali to su, kako prepoznati, da li možemo mi sada ženama ovim... mladim ženama koje nas možda gledaju, kako prepoznati muškarca od koga treba da bežiš?
kada si ti bežala glavom bez obzira i kako si ga prepoznavala? Da li je to bila tvoja intuicija? Da li si imala intuitivni osjećaj, ne, beži od ove budale, ovo nije normalan? Ili si ga analizirala pa si došla do te osobine? Sve, intuitivno, tako i živim. Sve radim stihijski i nekako na osjećaj istoma. A Boga mi me i prevarilo par put. Nije intuicija, mozak me prevario. Je li tebe varao mozak, jeste? Pa nisam nikad ulazila ni u kakve odnose iz glave. Sve sam ušla iz stomaka. Dobro. I nisam ja imala nešto, puno nekih veza u životu. Stvarno. Ne kažem da nisam imala puno muškaraca. Ali ako mi stomak ne kaže, to mi bude onako objekat. Dobro. I uzmem tako. Uzmem na taj način. A dobro, meni to potpuno u redu. Nije me prevarilo. Bežala sam od onih gde ćeš, gde si, kad ćeš, šta gde sam. Ja tamo sam gde hoću. Mislim, okej, gde si kasniš, mi smo se dogovorili, ali ta neka kontrola i to, jao, to mi je jezivo. To mi je jezivo. Da li u svom braku imaš slobodu? Apsolutno. Verujem da da, jer ne bi mogla da budeš, ali da li misliš da je muškarcima podjednako bitno da im se da sloboda? Kad kažem sloboda, ne mislim da svako radi šta hoće, jer to nije normalno. Ali sloboda u smislu da budeš ono što suštinski jesi. Tako je. Ali da radiš šta hoćeš u smislu sve dok ti nećeš ovo što je nepoželjno. Tako je. To je okej. Kad to počneš da hoćeš, onda ideš pa hoćeš tamo negde drugde bez mene. Dobro, to je, slažem se. Znaš, to mi je skroz u redu. Važno je da ljudi budu slobodni, zato što je onda to ljubav. Čim ti nešto radiš jer te neko uslovio, onda to već nije okej. Ne kažem sad da on mene uslovi da ja stvarno ne provučem platu čim legne. Zato što, znaš, jer treba da imamo i sutra da jedemo hleb. Znaš, ali ako mi kaže tako nešto što je zdravo, normalno, za naš brak, za decu, skreni mi pažnju na nešto što ja ne vodim računa, to je u redu, stavi zimske gume. Da, moj Radomir je kod nas blagajnik, jer bi ja sve spržila za čas. I ti si ženska. Ja nisam još imala ženu preko puta sebe koja je racionalna kada je novac u pitanju. Znači, to je ženska bolest, generalno. Pa valjda, ja ne znam, ja stvarno ne umem. Poznajem neke koje umeju to, ja ništa. Ja ne bi imala ništa da me ovaj klinac, pod navodnicima, ovaj nije naučio da vodim računa, odnosno da me nije naučio da on treba da vodi računa. I dalje imam sve što mi treba, i dalje imam lepu garderobu i sve što želim, ali makar imam manje stvari koje nikad nisam obukla. E, pa to... Jesi padaš u tu grupu žena koje... Ne, kupujem stvari. Kompulsivno kupujem. Kupujem glupo. Ja trošim novac na gluposti, na poklone, na drugi ljudi, na budalaštine. Stvarno, ja imam neku bolest. Jedan dan sam došla, to je genijalna priča. Trebalo je da putujemo, imamo vikendis u okolini Niša. Predivna je priroda, božanstveno je, obožavamo da idemo. I kad god možemo, mi smo tamo. Gde? U tom trenutku... Gde u okolini Niša? Kad se krene ka Beloj Palanci, Krupac se zove selo. Znam gde je to. Imam ja drugara tamo, bili smo tamo. Dobro? Prelepo, stvarno. I super nam je ta kućica i sve to. To ima celo naselje, vikend jedno, pored one rečice. Znam, bila sam tamo. To je mnogo lepo. Mnogo lepo. I sad treba da idemo u tom trenutku, imamo, na primjer, ajde, 300 eura u novčaniku. Sve ukupno. Da, imamo 300 eura i idemo na dva dana u selo, da sipamo gorivo, platimo putarinu, kupimo neki roštilj, budemo tamo. Tih 300 eura je u mom novčaniku. Ja dolazim u 3 popodne i kažem, pogledaj, kupila sam ovo fantastično kamenje u jednoj radnji kod zelenog venca. Ovo ti je kamen za srce, ovo ti je za pritisak, ovo ti je, vadim neko kamen. Kristale. Kristale. Koliko imaš još pare? Još 2.300. Čega? 1000 dinara. Kaže on, sad idi vrati kamenje, kako ćemo da idemo na put? Idiote, ja donela kamenje za srce, pritisak, ljubav, energiju. Znaš, e tako, to tako. Što mi jedna drugarica moja rekla, ti si sve pojela, ja sam sve namazala na sebe. Ja sam od onih koje i mažu i jedu. Ja sve, ja sve. Ona zove i kaže, ima fenomenalna krema u toj i toj prodavnici, snižena je, sad je 6000 dinara. Ja kažem, bolesnice, bolesna, daješ 6000 dinara za kremu, ti nisi normalna. Prođe 15 dana, ja nju zovem i kažem, jel znaš da je stigla Pata Negra pršuta, 100 eura je na sniženju, hitno, ovo se ne propušta. Kaže ona kilo, ja kažem, ne, 100 grama.
kaže, ženo. Znači, eto tako. To je glup, budalaština, glupost. Pa kako ćeš ti ženom? Ne znam, meni će najteže, kad mi pitaju kao, pa šta će biti, to naj, ja ronđam po tim radnjama, razumeš? Ja idem, biram sireve, ja imam pršutare, ja znam gde je hobotnica dođe, kad je došla, koja riba, sve volim. Svu hranu, sve me interesuje. A ti sa tolikim žarom i ljubavlju pričaš o tome, ne znam. Da, pa pratim sve, to je moj veliki hobi. Ali ko je to ideal onda ženske lepote? Ti si žena koja je lepa, inteligentna, zabavna, uspešna, sve ti je tu. Još to bi lepo kad me hvališ. Pa ne, nije to, vidi, mislim, nisam se u fazonu da te nešto hvalim, nego ti govorim šta je objektivno. Imaš brak koji je stabilan, muža koji te voli tako kakva jesi, daješ ti njemu slobodu od tebi. I sad kao ja sam nezadovoljna mojim nosem, dobro, to smo shvatili da ti je nos, ti se ne sviđa, i hoću ja sada da smršam. I kako ćeš ti biti sada srećna i zadovoljna žena kada smršaš, kad ćeš biti jako nesrećna što ne možeš da ideš kod svojih pršutara, hobotnicara i to. Dobit ću novo. Prvo, taj genijalni eksperiment, kako će ljudi da me gledaju. Dobro. Jer ja to kad sam pre 12-13 godina bila mršava i dobra riba, neverovatne stvari. Čovek, producent, viđa me non stop. Ja skinem 50 kila i on mi kaže, ćao, ti si glumica. Pa, aman čoveče, glumica sam i prošle godine. Znaš, to me zanima. Ko bi šta da ponudi kad si dobra riba, a nije ti ponudio sad kao eksperiment? Drugo, da sredim tu frku, da li će mi skočiti pritisak. Ja da kucnem u drvo, za sad sam super zdrava. Kad uradim te analize, oni kažu, vidite da si isplatilo što vežbate. Ja kažem, aman, ja ništa ne vežbam. Tako da to malo to zdravlje i da pokrenem ljude kojima je teško i ove iz kontre žene koje imaju frku sa kilogramima, a teško im je same, da vide da im svi drugi pati. Znači, kad si već poznat... Patimo svi, čoveče. I ja patim kad imam da više kilograma, recimo do pre, ne znam, evo, do pre 6 meseci imala sam 8 ili 9 kilograma više. I to niko nije primećivao, znaš. Nikad u životu. Da, nikad to ne bi rekao, ali na moju visinu od 160 to je, kažem ti, kao tri šnicle, ovako, ovolika mi je glava i to. I nisam zadovoljna, ne mogu se da obučem, pa se sve nešto namešta, pa mi ispast. Mislim, nisam idealna. Što da radim? Ne mogu ja sebe da predstavljam idealnom. Ali da li si svesna toga da je taj ideal ženske lepote potpuno nerealan, jer kad već pričamo o glumicama, Marilyn Monroe, da živi u današnje vremena, bila bi jedna debela krmača. Bila bi. Ali dobro, te oči i to ludilo. Ma čekaj, i to... pričamo o njenoj figuri. A, o figuri, dobro, da. Imala je stomačić, pogledaj njene fotografije, ono, bokovi, ovoliki, naš malo ovde, kako se to zove, jahaće pantalone, znači nije bila mršava, svaki mišić da je se video, potpuno se to promenilo, da li si svesna toga? Znači, u kakvom mi vremenu konkretno živimo kada ne poštujemo žensko telo onakvo kakvo ono zaista jeste? Naročito posle dva deteta, posle jednog deteta. Ima žena koje su srećnice pa imaju ravan stomak kad izađu iz porodilišta. Ja nisam ta srećnica, šta da radim? Kad sam izašla, bre, izgledala sam kao sam 7. mesec trudnoće, bila sam u fazonu, jao, jedeće kad se porodim da izađem. Rodila sam dete od 4 kile pri tom. Izašla sam sa 72 kile, bre, iz porodilišta. Na moju visinu, kao dulek. Pa dobro, ali čekaj, ti moraš da shvatiš, sve je to nametnuto i sve je to tako kako jeste, ali je tako. Moramo da se pomirimo s tim. Dobro, okej. Ne možemo mi to promenimo da bude drugačije. 100% ne možemo da promenimo. Da, ali zato nam se dešavaju, evo desila se, ne znam, Kim Kardashian, šta god ona bila, ali to je žena koja ne može kaži da je dobro građena i da je idealno građena. Nije, da. Jel, samo ima izuzetno lepu glavu. Čerka mi je juče pokazala na TikToku neku devojku koja je prelepa, znaš kakvu glavu ima. I onda kaže, you think I'm skinny? I onda se udalji od kamere i vidiš na šta si ti za nju. Ti si za nju Miloska Venera. Znači, ne možeš da veruješ kolika je. Ali dalje je lepa, interesantna. Kakva je to? I ona nema problem s tim što je takva. Pa dobro, to ona u svojoj glavi. Nemam ni ja. Ali ti hoćeš da vidiš šta će ovaj producent da ti ponudi. Da vidim šta će onda da se desi, da pomognem tim ljudima. Hoću i da javila mi se i gomila ljudi koji imaju problem sa bulimijom, anoreksijom. Da, to isto poremeće da sad razumem. Isto frku u ishrani. Hoću da vidim ovo što smo i pričali, zašto je to tako. Hoću da objasnim i pomognem i da istražim sve. Fenomenološki. Fenomenološki. Vreme u kom živimo takvo da je super da ja u ovom periodu radim to, bavim se zdravljem kad svi pričamo o bolestima. Tako je. Da istražim i to da li stvarno ideš na oklagiju da te ona izoklagija.
Ja sam išla. Izoklagijate ozbiljno. Pa čekaj, ali šta, mislim... Pa dobro, ja inače nemam celulit, išla sam zato što videla kako ona žaba da se konj potkiva. Pa i si išla malo da vidiš. Da, ali ima smisla. Inače nemam celulit, tako da je oklagijanje odlično. Ja nemam. Ali zato ti je odlično, sigurno ne može celulit. Ali imam drugaricu koja ima celulit i koja je to baš pomoglo. Jedino što dugoročno gledano ne može da ga uništi. Mislim, on ti ga poravna na neko vreme, pa ako si sklona i ako nastaviš da živiš tako kako živiš, vrati se sve nazad. Kao i kilaža. Da. Vidjet ću, ja ne kažem da ja ne, ja ću sigurno smršati. Imam super ideju i nadam se da ću uspeti u njoj, a to da mi se pridruži neka društveno odgovorna kompanija koja će da mi da po euro za moj gram. Dobro. Zato što će mi se emisija zvati Gram za gram. To je radni naslov, ali pretpostavljam da će ostati tako. I to hoću da dam... Biće neka jedan televiziji, pretpostavljam. Tako je, da, da. Pa ovo je moja kuća, ja sam tu. Dobro. Ne pa da mi napamet... Ovo je moja kuća. Ne pa da mi napamet da idem odavde. Da dam u humanitarne svrhe, da pomognem nekom i da kažem, ja sam u mom poslu uradila nešto i skupila toliko koliko ja mogu da skupim i hoću da pomognem nekoj deci i nekome i da pošaljem tu poruku, ok je i ovo, ali svi možemo da dođemo do onoga, pa da se vratimo, možemo da radimo šta hoćemo, a vi kojima je frka da mršavite, imate problem, niste zadovoljni, a i zajedno sa mnom možda vam bude lakše. Vi koji niste zadovoljni jeste premršavi, a i zajedno sa mnom možda vam bude lakše. Jasno. I naravno što je... Dobro, ti želiš nešto je društveno odgovorno i što ima... Ne mogu da kažem, bit ću neiskrena, a nisam taj lik, ako kažem da ne želim jednu baš beskrajnu zabavu. Da, to će, bit će ti vrlo zabavno, ali bit će ti i beskreno teško. Biće mi teško, ali neću da odustanem od toga da je stvarno glupo da đumbira raste ren u Srbiji. Mislim, super, sve đumbira, ali da ovako da odem u laboratoriju i oni izvade sve iz đumbira, sigurno u renu ima više. I zašto ren nije fancy, nego je fancy đumbir? Znaš, neću da odustanem od tih stvari koje ja mislim da su budalaštine i da je sad kao trend je to. Moram da jedem kinou umjesto da jedem proso. Da. Mislim, zašto? Stvarno, koja kino? I ovo čija, ove semenki, ovo... Mislim, sigurno je to zdravo, ali znaš ti šta je? Dunja je. Imam jednog drugara koji kaže ovako, kaže, stajao sam danas u redu ispred zdrave hrane, ja kažem, dobro. I kaže, ovaj, tačno možeš u redu da prepoznaš vegetarijance i ove koji su došli da kupe nešto za kuću. Ja kažem, kako? Ove vegetarijance su svi jako sivi, jako su nesrećni. Naravno, izvinjavamo se veganima, vegetarijancima, oni imaju pravo da ljudi jedu što hoće, ali je činjenica da smo mi kao ljudi skloni porocima, skloni smo raznovrsnoj ishrani, je li tako? Jer jednolično, sve što je jednolično u životu dovodi do smrti kakve god, socijalne, emotivne, intelektualne, kako god. Još jednu stvar da te pitam, da li imaš ideju, to sam sve svoje goste pitala, muške, ti imaš mušku energiju isto kao ja, je super mi je da kao ženu te to pitam. Šta misliš, koja je najčešća muška zabluda vezana za žene? Ja mogu ti kažem šta ja mislim. Ali pustit ću tebe da razmisliš. Joj, sad nikad nisam razmišljala na tu temu. Evo ja ću ti reći, ti si mi drugi, to je jedna, da joj je drugi u životu. I druga od zabluda je da žene varaju muškarce samo kad se zaljube. Da. Pa moguće da. Mislim da je to. Ovo, da varaju samo kad se zaljube. Da je to njihova zabluda. Da to oni u stvari ne znaju o ženama. Oni svašta nešto ne znaju. Ne znaju mnogo toga. Ali ne znamo ni mi o njima. Ma nisu oni baš tako komplikovani. Mogu sve da ti ispričam, ti objasnim. Pa ne, ali ja bih voljela da smo... Znaš kako, u kom svetu ja živim? A možda zato to što nosim tu mušku energiju i zato što mi je to sve okej. Nemam ja problem ni sa ženama uopšte. Ali volim ostvarene žene. Žene od autoriteta. Znaš, ne volim ove... Mrljeve. Da, to ne volim. Što se razvlače i to... Jaj, što mi je teško. Ne volim svilene. Ne znam zašto, ali to mi se nikad me to nije privlačilo. Za prijateljstvo? Ma, kakvi. Dobro. Ne, nikad. Mislim da volim da živim u svetu gde smo mi stvarno kao svi bića. Svi smo bića i žene su komplikovane, čudne. Pa evo, ajde, pa sigurno ti i ja imamo zablude o ženama. Iste kao i ti muškarci.
Ja nemam tu zabludu. Ja sam svesna toga da žene foliraju, lažu, najviše sebe, pa onda sve oko sebe. Ali i oni sigurno, i muškarci znaju da žene lažu, foliraju. Ne znaju, ne. Nemaju pojma. Oni stvarno veruju u ovo što sam ti rekla. 99% muškaraca veruje u ovo što sam ti ja rekla, a to je da... Pa ko su ti muškarci? Jo, ženo. Jesi ti čula za vaginalnu manipulaciju? Pa dobro, ej, jaoj, moram nešto da ispričam u tvojoj emisiji, to neće niko, ali tu mi se svet mi se srušio. Dobro. Znači, on je uspešan, ostvaren, genijalan tip. Dobro. Dobar frajer. Okej. Ona je samo predobra fizički. Telo. Telo, telo i glava, da, dobro izgleda. Ništa specijalno nema energetski. Dobro. Meni se sviđa, ali on kao neko malo kučence. Oko nje, srušio mi Sneška, ja ceo život, mislim ceo život, 15-20 godina, mislim za tog frajera, da je on jedan neviđeni beogradski frajer i da je mnogo veliki car i da je potpuno ono jedan moćnik, a ona s njim briše pod ovako, mislim krpica jedna, kao kučenci ide oko nje, e tu mi se srušio sve. Jedna moja prijateljica, evo i to da te naučim, je fantastično mi stvar rekla, kaže nema veće moći od ženske nemoći. Think about that. Pa znam, ali jesi probala nekad? Ja mislim da bi probala da bi sutra odustala. Da, nisam to probala, niti ću to da probam, jer nisam nemoćna, ne mislim niti da si moćna i verujem da će tvoj projekat sa mršavljenjem i to je socijalni eksperiment u stvari. Kad si ti u pitanju, zdravstveno-socijalno emotivni eksperiment, da li misliš da će ti se bračni život pogoršati ili poboljšati u toku ili posle tvoje promene? Pa, stvari će se neki izmeniti jer ću biti ja sigurno nervozna. Ja kad sam gladna, ja sam nervozna. Ali obzirom da će to da bude šou... Znači, bit ćeš u PMS-u 24/7, kao 24 sata dnevno ćeš biti u PMS-u. Nemam nikakve, taj PMS, to ne postoji kod mene. Ne? Nemam nikakve. Ali si nervozna kad si gladna? Da, ali vidiš, nikad nisam gladna. Ja sam sebi to tako rešila. Stvarno, retko kad se desi da sam ja gladna. Ali kad sedneš? Da, pa ja stalno, što bi neki alkoholičari rekli, dolivam se. Aha, da ti nikad ne pustiš da to prođe 4-5 sat. Nekad, znaš kako, kad baš mislim da ću imati nešto lepo sebi da pripremim, onda pustim jedno 6 sati da baš malo ogladnim, da mogu... Da možeš... Da uživam. Sve ćeš to morati da promeniš. Ili ti bilo lepo večeras kod mene? Da, jako prijatno. Kada sam te pitala na početku koliko ćemo pričati, rekla si sat vremena, ja sam pomislila, sat vremena, koliko će to da traje. Probili smo već termin, da znaš. Stvarno, proletelo je, da. A ima svašta što se priča, nego naprosto morat ćeš dođeš bar još jednu, dva puta. Oću, jako mi je lepo, da. Jel se kaješ zbog nečega što si rekla? Ne, zato što ćete, vi ste moji drugari isići i ćete to u montaži. Šalim se. Hvala ti puno što si bila moj gost, što si bila iskrena, što si bila duhovita. Mada to, mislim, prosto ne treba na tome, ti se zahvaljujem, to je tvoja priroda. Mnogo mi je drago da smo imali priliku na ovaj način da pričamo. I meni. Ti si od onih žena s kojima bih ja vola da se družim. Jaoj, hvala ti. Baš si slatka. Hvala ti. I želim ti da tvoja promjena prođe što glatkije. Hvala. Se kaže, da, glatkije, ne kaže se glađe. Što glatkije, da budeš što manje nervozna, da porodica to tvoja pod broj jedan najbolje podnese moguće i da se jednog dana slikaš u kupaćem kostimu sa sve onim četvrtastim pločicama koje ja nikad nisam imala. Hvala. Sve si mi lepo rekla i sad, baš ja najviše na svetu ne volim patetiku i sad ako ja krenem nešto ti uzvratim, možda zglajznem u patetično, neću. Nemoj, hvala ti kao da si rekla. Ja sam napisala nešto inspirisano tobom i ono, mislim, znaš kako, ove moje najave i odjave ponekad piše malo Milijana, ponekad malo pišem ja, danas sam ih napisala ja i evo šta sam napisala za odjevo ove emisije, obzirom na to da si mi ti gost i da smo imale povod kakav smo imale. Jednom sam davno čula, pokažite mi najlepšu ženu na svetu, a ja ću vam pokazati muškarca kome je dosadila. Dakle, menjajte se zbog sebe, pokušajte da pogledate sebe u ogledalo bez osuđivanja svog izgleda, zavolite svoj stomak, kratke noge, male grudi, zavolite sebe i voleće vas ceo svet. Budite mnogo više od svog odraza u ogledalu. Laku noć, hvala vam puno na pažnje. Genijalno. To je to.